današnji rad Skupštine, znači u sklopu donetih tačaka dnevnog reda, je bio veoma iscrpljući, znači donosimo 26 tačaka na dnevnom redu i ono što je veoma značajno, svakoj tačci se zaista diskutuje. To je jedna pozitivna stvar, ali tu se koriste neke metode da se diskusije produže na razne načine. Međutim, bitno je da su odluke 80% slučajeva pripremljene veoma kvalitetno od strane gradskog veća, odnosno onih koji su ih izrađivali, tako da to je u mnogome pomoglo samim odbornicima da donesu validne i za sebe odlučujuće, znači odluke.